gay. Ko? Oni. Ko da je? Ko su Smiljić gay. MMA. Ne, a o njemu nisu komentari se uopšte. Ne, 100%. Ja se ne sjećam, ja i on smo se ovde svađali, raspravljali. A ne, ko je taj? Onaj tamo drugi. Aj tamo. Ko je taj? Ofarbani. A, za njega? Ja pitao ko je taj. A su se ja ne znam ni ko je to. Da, to sam komentarisao. Da, to sam komentarisao, al više puta sam ga video sa Brendonom. Jesam. Čak i ovde kad je ležao na krevetu, Brendon je bio pored njega, nešto ga je dirao po leđima ili po nozi. Bravo! Izvoli, Nenade! Izvini, pomešao sam te, majke mi se misli za tebe. Nešto posle, da li je to bilo prošli utorak posle one žurke ili tako nešto, ovde je ležao na krevetu, Brendon je bio pored njega, tu nešto ga je mazio po nozi i tome slično i tad sam to komentarisio. Pola kuće to misli sad kao samo bebica. Dobro, on je rekao... Ne, ne, ja sam to rekao. Ja šta god vidim i primetim, ja to kažem svima, tako da ja nemam taj problem. Znači, ti bebic misliš da sam gej, ali? Da, pa da, iz toga, jer Brendon je bio tu pored tebe, mazite nešto po nozi znači, i tome slično. Znači, mislim da sam ja gej zato što je on bio pored mene, ali tako? I što te mazi po nozi, ako nisi, kažeš mu, poveri sad mene. Ti si vidio da mene mazi. Da, da, pa tu, evo, tu ste sedeli. Evo, Brendon može da ustane, kaže, ali tako bilo? To nije istinu. Brendone! Da, tu u ćošku ste bili. Ti si sedao, on je ležao, ali tako? I nešto si mu držao ruku na nozi, tako nešto je bilo, ali tako? Ne znam sad, bilo je više takvih situacija. Nisam gledao sad, tako da. Marko, je li imaš koment? Pa nemam kontrole, bezobrazluk njegove strane, pošto potencira, pošto potencira tu priču, to je katastrofa, ja nemam šta. Samo ovim putem... Kaži, Marko! Evo, sad kad sam već dobio ovaj kadar, ovim putem želim da svoje devojici poželim mesečnicu, pošto mi je danas 2 godine i 3 meseca. Čisto kako se zove. Ljubav i volim te, bit će sve okej, okay. Nadam se se vidimo za novu godinu, ako ne i pre, ako ne postoji neki januar i februar. Ako Bog daj, Brendon odobri. Ma nek Bog. Tako da. Ja, pošto me već pomenio, iskreno vam kažem, meni je ona potpuno ignoro već nekoliko nedelja što mogu gledati. Uglavnom, i ukućeni su primetili. Tako da, dečko me uopšte ne interesuje, može da radi šta oce, ne vidim ga, nije mi u vidokrugu i ne planiram da se bavim njime i nebitan je, totalno. Okay. Tako da, tako eto, da Ivana... bebica je video šta je video, to je bilo šta je bilo, družili se, ali se više ne družimo i nemam ambicije da imam bilo kakve veze niti kontakte sa njim. Ekstra. Da. Tako je, jednom putem i te pozdravim devojku i da samim time dam odgovor na, ovo glupo pitanje. I pozdrav za moju mačku. Ispada. Gde su slike? Gde su? Hoću da vidim slike, evo, da se okače. Instagramu. Koliko će muškaraca tuđe ovde za novi godinu? Evo. Ko ne, ja Ivana. To ne verujem, ništa. Ivana, to je nema mačke. Jeste! To je nema mačke. Bradu. Moja mačka nema ni se. Moje mišlje da je mačka nema. To je apsolutno nemoguće. Evo Ivana, neku kuću, Marko.Smiljić na Instagramu ima 5-6 slika sa devojkom, ona je real story, tako da, mislim, ono, nema šta je. Ivana, moja mačka stvarno nema ni selfie, u životu nije napravila. 100% siguran. Nema ni selfie. Možda se neko lažno predstavio kao mačka. A nemojte tako da pričate o mačku, stvarno mi će ono, nije okej. Kako kaže da zna lika? Kog lika? Mačku. Ma. Poznaćete mačku ako bude bilo potrebe da vas ugasi u... Brendone, mnogo su se opustili. Vređaju ti mačku. Opustili su se. A, pa dobro, ne vređaju me. Iskreno, nemaju pojma ko je mačka. Kad će Joker da proradi? Joker. Evo mami da poručim da mi pošalje čizme od Jokera. Mislio sam da to bude za novu godinu, ali nek pošalje što pre. Čizme, to je to. Volim da se meni pošalje odelo od Batmana da usere. Jokera. Šalim se, brate. Eto. Zadovoljni, bili ste divni, vidimo se.